Suzi, mali plavi auto. Ovo je priča o Suzi. Bio je to nov, lepi auto. Sedela je po ceo dan, flertovala i osmehivala se ljudima koji su prolazili pored prodavnice automobila. Jednoga dana njeno vragolasto oko uhvatilo je pogled finog čoveka u braun odelu. Kada je spazio Suzi, bila je to ljubav na prvi pogled. Zar nije prava mala lepotica? Da, ona je najslađi auto koji neko može da kupi. Znam da ćete sa njom biti srećni. Evo, samo potpišite ovde, prijatelju moj, i vaša je. Pa bilo je to tako lako. Suzi je bila prodata. Suzi je bila najsrećniji autić dok je klizila niz aveniju. Onog momenta kada je izašla na drum, Suzi je shvatila da je u veoma brzom društvu. A onda je Suzi uz malo napora naučila da se snalazi. Suzi je volela da se kreće po parkinzima. Tu je mogla da stavi svoje branike uz najbolje. Upoznala je sve krupne zverke, velike i moćne, limuzine. O, sjajno mesto za nove kontakte. Upa, izvinite. Ali na kraju dana bilo je sjajno vratiti se kući u svoj sopstveni mali raj. U svoju malu garažu gde je mogla da se opusti i odmori svoje gume. Godine su prolazile, Suzi je prelazila puno milja i njene godine su polako počele da se vide. Njena boja je polako bledela i počeli su problemi sa karburatorom. Polako je gubila svoj stari sjaj i snagu. Ej, prekini da gušiš saobraćaj! Neći se! Suzi je bila potpuno iscrpljena i spremna za remont. Pa, gospodine, bojim se da je u prilično jadnom stanju. Zapravo, potrebna je generalka. Ne. Ono što meni treba je novi auto. Dođite i vidite šta vam nudimo. Mi ih ne prodajemo, mi ih poklanjamo. Znamo da smo ludi. Šta postade od Suzi? Ko bi želeo taj stari, pohabani automobil? Mislim da ću uzeti ovu karantiju. Ali sad se kretala po mračnim i sumnjivim uličicama. Suzi je opet bila na drumu. Suzi je bila ostavljena na hladnoći. Napuštena, zapostavljena, uskoro je potpuno izgubila samopoštovanje.
Bilo je tužno gledati je kako se muči. Jedne mračne noći, dok je bila sasvim sama u usamljenoj ulici, iz senke je došao stranac. Ulje joj se potpuno sledilo. Suzi je bila ukradena. Poziva se vozilo 47. Traži se ukradeni auto, mali plavi kupe. Došao je njen kraj. Bila je prava stara vreća. Odvukli su je na otpad. Suzi je došla do kraja svog puta. Hej, gospodine, a koliko tražite za ovo malo plavo čudo? Pa recimo $50. A šteta, imam samo 12,5. Ma, nema veze, sinko, uzmi je, tvoja je. Sredili su i branike, popravili krov, utegli je i zategli. Izgledala je mlađa 15.000 milja. To je bilo pravo čudo. Eto, pravo čudo. I nije se moglo desiti boljim malim kolima.